I ovih dana ponovo su aktuelni ruski MIG-ovi 29 koji treba da stignu u Srbiju. Pored toga, u toku je upis u Vojnu akademiju i vojne škole za koje konkuriše sve više devojaka. O ovim i još nekim svakako aktuelnim temama koje se dotiču odbrane zemlje razgovaramo upravo sa ministrom odbrane Zoranom Đorđevićem. Dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. E pa u medijima upravo još otkako je objavljena prva vest o tome se spekuliše kada stižu MIG-ovi i koliko će nas to koštati. Pa je li imamo sada odgovor na to pitanje? Pa imali smo odgovor od samog početka. Nedostaje samo datum. Datum će biti poznat onog trenutka kada predsjednik Putin bude potpisao ukaz. I u zavisnosti od toga da li će to biti vojno-tehnička pomoć ili će biti prosto poklon, zavisi cijela procedura kako će da se završi, zavisi od toga vreme kad će da stignu u Srbiju. Što se tiče cene, cena je bila poznata još na početku, jer smo mi sa Rusima dogovorili ceo paket, znači koji podrazumeva i povećanje njihovog resursa, odnosno dužine trajanja, zatim opremanje, kupovina raketa koje će biti u suštini. To je dogovoreno da ceo taj paket košta 185 miliona evra. Neće biti odjednom plaćeno, već će biti plaćeno sukcesivno iz godine u godinu i ta dinamika je dogovorena u skladu sa onim kakve su mogućnosti naše države i ekonomije. Ali ono što je suštinska razlika jeste da ti MIG-ovi, za razliku od nekih ranijih kako su ugovoreni, sad smo probali da ugovorimo, pošto znajući koliko nas šta košta i šta se treba da menjamo u korišćenju tih MIG-ova, znači u tih narednih 14-15 godina, mi smo već sada dogovorili rezene delove, rezene motore i sve ono što će biti potrebno u tih 15 godina i sve to ušlo u tih 185 miliona evra. Znači jedino što eventualno može da nas više košta, to je eventualno neki iznenadni kvar ili nešto tako, ali znači Srbija će biti... Nešto neočekivano, dobro. Jeste, Srbija. Malo pre ste spomenuli Putina, on je i rekao da će Srbiji pružiti svaku vrstu podrške. U naslovu jednog teksta i doslovce piše: ako bukne, Rusi će nam poslati rakete S-300. Ima li nekog sad razloga za strah? Je li region stabilan? Novine pišu to što pišu. Jedino, mislim, merodavno je to što kaže predsjednik vlade i ministar odbrane. Mislim da je to prava informacija za građane. Znači, mi radimo i pravimo svoje planove prvenstveno garantujući mir svojim građanima i prvenstveno time da želimo da pružimo mogućnost da svi građani obavljaju svoj posao mirno i da ne razmišljaju o svojoj bezbednosti. U tom nekom pravcu se vojska i vodi. Naša, da kažem, politika i ono šta jeste zadatak vojske jeste da napravi neki plan koji će biti godišnji, trogodišnji i desetogodišnji i da zna šta to sve treba vojsci da se nabavi u tih 10 godina, kako treba vojska da se obučava i kakva će vojska da izgleda za 10 godina. A to je jedini garant što se tiče stabilnosti i mira, ali i investicije i sve ono što prati taj mir. Jer da bi vi imali dobre investicije, da sve ono što radi predsjednik vlade na dovođenju stranih investitora, želji našoj da naša država ide napred, želji da uđemo u Evropsku uniju, je potrebno na prvom mjestu mir. I mi pokušavamo upravo to da obezbedimo na najbolji mogući način. Malo pre smo i u našim vestima čuli da je Vašington tražio od Prištine da se zaustavi formiranje vojske Kosova. Ukoliko bi ipak do toga došlo, da li je to neka realna opasnost? Mislim da je na kraju i pobedio glas razuma i upravo to što se desilo i ta poruka koja je došla iz Vašingtona je na neki način dobra stvar i pokazuje da svi idemo u pravom pravcu. Pokazuje se da ono što je i predsjednik vlade kad na pregovorima govorio da treba da se vratimo dijalogu, da je ovom regionu najbitniji mir, da radimo na ekonomiji, da radimo na povećanju materijalnog položaja naših građana, da je to u suštini glavni zadatak i naše vlade, ali da treba bude zadatak i svih drugih u regionu i da povezivanjem ekonomije, ali naravno u miru, možemo svi da dođemo do prosperiteta. To je najbolje za ove regije. I kad smo već kod Prištine, pre nedavno se zapravo predsedavali sastanku radne grupe za normalizaciju saobraćaja, pa hoće li ikada biti uspostavljena aviolinija Beograd-Priština? Pa tu je niz stvari koje treba umeđu vremenu da se dese. Mi, naravno, to je jedan u nizu sastanaka, sledeći će biti sledeće nedelje i mi pokušavamo i u tom nekom smislu da budemo proaktivni i drugačiji nego što je bilo ranije. Sada Srbija ima svoj jasan stav o svemu. Srbija će taj svoj stav NATO-u da izloži i bukvalno da predoči kako mi vidimo rešenje svega. Naravno, sve kroz dijalog. Nama je, s druge strane,
pregovarač NATO i KFOR i mi ćemo probati da u tom neposrednom kontaktu s njima postignemo najbolje moguće rešenje, a pri tome naravno da imamo korist mi ovde i građani Srbije. E, a pre neki dan je takođe objavljeno da je Zastava oružje razvila novu automatsku pušku. Mnogi kažu da je to super puška. Vi ste juče upravo i bili u Kragujevcu. Za koje tržište ćemo mi proizvoditi tu novu pušku? Jeste, juče sam bio tamo, ali to je jedan u nizu sastanaka i pokušavam da uvek, kad god imam prilike i kad god se negde nalazim blizu neke fabrike, da ih posetim, da vidim, pošto smo napravili plan u svakoj fabrici i imamo dinamiku kako treba nešto da se dešava, tako sam juče svratio u Kragujevac, da vidim gde je Zastava od 1. januara do danas. Zastava je izbacila nov svoj proizvod koji treba da uđe sad u tehničko-opitni centar i da bude u fazi ispitivanja i da vidimo da li postoje neke stvari koje treba da se isprave. Imaju oni još nekih projekata koji tek treba da zažive i koji mislim da će biti podjednaki bum kao i ova modularna puška. Specifičnost te puške je to što ona koristi i kalibar 7.62 i 6.5. To je nešto novo. Testirali smo to. Ja sam lično imao jedno gađanje u Nikincima iz te 6.5. Karakteristike te puške su mnogo bolje nego ovih drugih kalibara i to je neka budućnost kad je u pitanju taj tip naoružanja. Srpska vojska želi da bude u tome pionir. Srpska vojska želi da to bude iz njenih fabrika i mi ćemo probati u nekom narednom periodu, ukoliko to sve prođe tehničko-opitni centar i deo jedinice da bude opremljen s tim, a to će biti najbolja reklama i najbolje preporuka da i u inostranstvu imaju želju da kupe baš to oružje. Baš tu našu super pušku. Ono što je još aktualno jeste da su u toku konkursi za vojne škole i na opšte iznenađenje mnogo devojaka se prijavljuje. I zašto je vojna profesija odjednom postala toliko atraktivna, evo čak i ženom? Pa mi pokušavamo da animiramo. Vojska uvijek imala veliku popularnost u našem narodu, ali jedna suštinska promjena je to što smo mi od 2012. godine probali da približimo vojsku i ženskom polu. Mislim da mi kao država pokušavamo dosta u posljednjih godina da radimo na toj rodnoj ravnopravnosti. Opet kažem, Ministarstvo odbrane kao i u oružju, tako i u ovim stvarima želi da bude neko ko je ispred svih. Kod nas u ministarstvu, kad govorim ministarstvo bez vojske, bez oficira, imamo više od, ili blizu 50% žena, 51%, a što se tiče vojske, tu smo na 10%. Znate sami kad je to uvedeno da žene mogu da idu na vojnu akademiju i mi ćemo ići ka tome da kriterijumi budu jednaki za sve. E, je li to moguće? Moguće, ali vidite da je moguće. Dobro. I pokazuje to upravo i ovaj budućnost i upisivanje sad u vojnu gimnaziju, na vojnu akademiju, medicinski fakultet, vojno-medicinske akademije i srednju stručnu školu u vojnu, da upravo žene vide to da ne postoji više ta prepreka, da jednostavno svi koji ispunjavaju jedan kriterijum, najbolje od njih će biti primljeni. Preprošle godine smo imali 3 od 3 su bile najbolje žene. Prošle godine su bile 2 od 3. To pokazuje da se nešto menja i da neki novi vetrovi duvaju, ali kažem, to je dobar primer kako treba i u državi da radimo. I pošto sam i na čelu tog vladinog političkog saveta za rodnu ravnopravnost i sprovođenje rezolucije 1325, verujte mi, u ovom novom akcionom planu, nacionalnom planu ćemo raditi na tome i uveren sam da 2020. će Srbija po tome biti među vodećim zemljama. I za kraj samo da vas pitam, da li nas očekuje novi migrantski talas kojim već uveliko preti Turska i hoćemo li morati da pooštrimo mere kao Mađarska? Pa mi pratimo situaciju. Naše bezbednostne službe prate situaciju. Vojska i policija se nalaze na granici dole zajedničkim snagama. Već funkcionišemo od jula prošle godine. Preko 20.000 ilegalnih ulazaka smo sprečili. Uglavnom, migranti koji uđu u Srbiju žele da prođu kroz Srbiju. 99,9% njih ne želi uopšte da bude ovde i oni samo žele da prođu dalje. Ukoliko bude do nekog većeg talasa, vojska i policija naravno spremaju i onaj najgori scenario i razni scenariju su u opticaju, ali ja moram da vas uverim da nije tu samo Srbija. Mi imamo im dosta zemalja ispred nas, isto tako i Grčka, i Makedonija, i Bugarska. To su zemlje s kojima mi imamo korektnu i konkretnu saradnju. Također imamo i neke zemlje iz Evropske unije dolaze ovde i pravimo razne modalitete kako i na koji način. Srbija je deo Evrope, Srbija je deo buduće Evropske unije jednog dana, nadam se vrlo brzo, i želimo da radimo na taj način kao da smo u Evropskoj uniji. Najbolje i najbolje po građane Srbije. Poruka srpskim građanima da mogu da budu mirni i spokojni. Vojske i policije su na granici. Srbija je spremna za svaki scenariju. Tako je. Mnogo vam hvala što ste bili u 150 minuta. Bio je ovo ministar odbrane Zoran Đorđević.